Radovi u okviru prve faze sanacije mosta na Kolubari počinju u četvrtak 5. septembra. Ovaj most poslednji put je rekonstruisan 1992. godine, a kako bi se sanirala nastala oštećenja i povećala bezbednost vozača, neophodno je obaviti nove radove. 1992. godine ovaj most je rekonstruisan i tada smo dobili u nekom obliku neki malo bolji novi most. Odnosno, uspeli smo da i dalje imamo izlaz iz Obrenovca preko jednog jedinog mosta. E, sada dolazimo na problem. Neodgovornost prethodnih vlasti u prethodnih 30 godina dolazi na naplatu. Tada nije građevinski odrađeno sve što je trebalo da bude odrađeno. Zbog toga danas imamo situaciju. Zaustavimo saobraćaj, promenimo sloj asfalta i posle nedelju, dve, taj asfalt je ponovo izgužvan, ispucao, stvaraju se rupe i tako dalje. Naime, zašto se to dešava? Kada je građen most, nije odrađeno sve. Nije urađena izolacija i nije urađeno sve što je trebalo da bude urađeno da bi asfalt na čeliku bio postojan. Radovi koji budu otpočeli 5. septembra u prvoj fazi odvijaće se samo u levoj traci, posmatrano iz pravca Beograda ka Obrenovcu, tako da će se saobraćaj odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila desnom kolovoznom trakom. 5. septembra, dakle u četvrtak, zaustavljamo jednu traku. Bukvalno se sve skida do čelika sa te jedne trake. Rade se slojevi izolacije, i to će, nažalost, usporiti saobraćaj. Najpre kada se sve građevinski ispuni ono što, kako to inženjeri kažu, ono šta knjiga zahteva i traži, tek tada će ta traka biti asfaltirana. Onda idemo na sledeću. To znači nešto manje od mesec dana posle. Mesec dana, nažalost, građani Obrenovca bit će u problemu. Mi ćemo tražiti i asistenciju policije, ali građana Obrenovca molim za razumevanje, jer ovo je neophodna stvar da se uradi, da ne bi imali svaki par meseci posle zastoje, krpljenje rupa i tako dalje. Nadležni savetuju vozače da dok traju radovi na mostu koriste alternativni putni pravac. Bogu hvala, imamo i alternativni pravac, imamo most kod termoelektrane, taj most vodi kroz Jakovo, imamo sada u Jakovu završen izlaz na obilaznicu. Dostupni su odatle svi autoputevi i ako se taj pravac bude koristio, ovde će biti manja gužva i manji haos. Ovo je još jedan od razloga zašto se borimo da dobijemo novi most par stotina metara odavde, malo niže. Tek kada Obrenovac dobije novi most na Kolubari sa četiri trake, te tada Obrenovac neće biti u ovakvim problemima kakvim smo sada, što se saobraćaja tiče. Radovi na sanaciji mosta na Kolubari, koje izvodi firma Štrabag, trajaće do 1. oktobra.